Pravilna ishrana tinejdžera predstavlja osnov za pravilan rast i razvoj, psihofizičku kondiciju i odvijanje svih vitalnih funkcija. Međutim, u tom periodu od 12. do 20. godine stvara se i najviše loših navika. U cilju prevencije poremećaja u ishrani u ekonomsko-trgovinskoj školi u Staroj Pazovi održano je predavanje. Mi smo se danas potrudili na predavanju da prezentujemo upravo adolescentima da ta pravilna ishrana treba da obuhvata upravo tri glavna obroka, dve užine. To uvek može da bude sveže voće, zatim sveže ceđeni sok, koštunjamo voće ili prosto da pripreme taj neki zdraviji sendvič kod kuće. Sendvič sa integralnim hlebom, na primjer sa jajima, sa tunjevinom, sa pilećim prsima. Ovakva predavanja pomažu učenicima da uvide gde greše kada je ishrana u pitanju. Ovo predavanje me dosta motiviše da promenim svoju ishranu, jer moja ishrana se bazira na brzoj hrani. Promenit ću večeru, da jedem nešto zdravije. Ja se hranim zdravo, tako da možda ovo nije meni sad pomoglo, ali možda će nekome pomoći. Želim da se hranim zdravije, znam da je to dobro za moj organizam i za mene. Želim da imam više energije u toku dana. Ekonomsko-trgovinska škola redovno organizuje različite programe i predavanja za svoje učenike, a pomenuto je organizovano povodom obeležavanja Svetskog dana zdravlja. Trudimo se da im pružimo neke osnovne informacije kako da dok su još mladi nauče se da žive zdravo, jer posle će biti jako teško ukoliko ne nauče u ovim godinama. Kao nastavak promovisanja zdravih stilova života učenici se spremaju za predstojeći Fruškogorski maraton.